U toku su pitanje gledalaca, naredno pitanje je bilo za Teodoru Delić. Zašto si tokom nominacije komentarisala Jovanu da nisi ljubomorna na nju i Nemanjin odnos? Učinilo mi se da ću zaplakati, delovalo mi je tako, rekla je Teodora. Ja nisam video to, rekao i Gačić. Ja sam bila okrenuta leđima i komentarisali smo to, dodala je Lidi. Desilo se da je gledala nas, ali mislim da nije ljubomorna na naš odnos, jer tu nema ništa, rekla je Jovana. Mislim da je Jovana zaljubljena u Nemanju, ona je meni rekla da bi prije bila sa Nemanjom nego sa Urošem. Što se tiče Teodori i Nemanje, ona je ljubomorna na odnos Jovane i Nemanje, rekao je Munjez. Bebica je potom odgovorio na pitanje o tome da treba da se kloni Teodori. Ja sam izabrao Teodoru i ona mene voli, to je moj izbor, dodala je Bebica. Verujem da ljudi kažu da sam mu ja prijatelj jer sam komentarisao onako njih i da se slažu sa tim. Ja njemu ne bih delio savete nikada, rekao je Anđelo. Kažeš da si raskinula sa Stanislavom jer ti je nedostajalo pažnje. Da li sada uživaš u svojoj ovoj pažnji? Glasilo je pitanje za Miuna. Uživam u pažnji koju je dobijam, dodala je Miuna. Ja nju ne prepoznajem, ona je postala njegova igračka, rekao je Stanislav. Ona je bila njegova igračka, ne moja. Ja nju gledam na nju, ona je moja devojka i ja sam posvećen njoj, a ne kao on što je bio posvećen samo sebi, dodao je Ša. Ja sam je pustio da uđe ovdje zbog njene karijere, a ne vjerujem da bi Ša to dopustio, dodao je Stanislav. Ja joj ne bih dopustio da uđe jer je volim, dodao je Ša.